95% sedišta koje smo pregledali su bila neispravno korišćenja. Uglavnom, deca nisu bila dovoljno čvrsto vezana u autosedištima ili sedišta nisu bila dovoljno dobro pričvršćena za automobil. Imali smo nekih 9 autosedišta gde nismo mogli da pronađemo odgovarajući atest, tako da nismo mogli ni da utvrdimo da li su sedišta ispravna. Par sedišta je istekao rok trajanja, ali eto, posebno nam je drago da su nam bile i dve trudnice, da su toliko osvešćene, da to napred su došle da se raspitaju i žele od prvog dana da koriste autosedišta, što je negde i poenta da od prvog dana kad izađu iz Betanije bezbedno prevoze svoju decu. Obzirom da je zdravlje i bezbednost dece predškolske ustanove na prvom mestu, a ona vrši obuhvat preko 15.000, znači negde bismo obuhvatili edukaciju oko 30.000 roditelja koji prevoze svoju decu automobilom, da li do vrtića ili već gde god, naročito pre godišnjih odmora kada voze male bebe. Dakle, jako je bitno kako to dete sedi u automobilu. Vrlo su česta nagla kočenja, obzirom da je saobraćaj u gradu prilično gust i vi na to ne možete da utičete ni da znate kada će se desiti to kočenje. Prema tome, veoma je važno da dete apsolutno bezbedno sedi u tom sedištu. I dakle, mi smo ti koji smo negde podržali tu akciju kako bismo apelovali na savest roditelja da prvenstveno vode računa o bezbednosti svoje dece.